režim koji kompletno kreira politiku Aleksandra Vučića izvršio jedan izuzetan napad na Novu Srbiju. Posle svih napada koje smo imali u onom momentu kad smo otkazali koaliciju Aleksandru Vučiću, onda smo imali jedan period žestokih napada, otimanja članstva, preuzimanje svih funkcionera, ucenjivanje poslanika i tako dalje. I sad došlo na red raznorazne izmišljotine koje su jednostavno uključile mnoge državne institucije protiv mene, protiv Nove Srbije i tako dalje. Događa se nešto što se nije dogodilo godinama, da neki list, kao što je Kurir, objavi kako jednu laž, jednu neistinu protiv jednog čoveka koji ima porodičnu decu, unučiće, ima političku stranku, ima neku karijeru, dugogodišnju političku, ministarsku, gradonačelničku i tako dalje. Nešto najvulgarnije, najodvratnije, da se prosto čoveku normalno digne kosa na glavi kad to pročita. To se objavi i nikom ništa. To se objavi i jednostavno se saopšti, pa platit ćemo kaznu, nije bitno, ali ako je interesantno da čitaoce, pisat ćemo opet, ne možete nam ništa. Gde je Udruženje novinara Srbije? Gde je REM? Gde su kolege iz opozicije koji se suprotstave tome? Niko se nije oglasio. U tu borbu sam ušao sam, sa Stankom, Srbije, boreći se u svoju čast svoje porodice. I bilo mi je jako teško da tako nešto čovek ne može da zamisli, a kamoli da doživi u 21. veku. Ja sam poštovao Vučića koji stalno potencira da štiti svoju porodicu, da štiti svoju decu, da neće dozvoliti mrlju na njih. A šta je sa mojom porodicom i mojom decom, unučićima? Da li on štiti svoje građane kao predsednik ili forsira priču koja mu odgovara? Ja sam za njega čuo svašta. Svi su pričali i komentarisali, a nikad nisam hteo zbog njega i njegove porodice da zloupotrebi. Da mu je otac šiptar, da ne sme da da DNK, da je ovo bilo, da je ono, da je kod Manježa snimljen sa pedofilom, snimljen sa travestitom, da je uhvaćen, da je suđen zbog toga i tako dalje. Da se to obrisalo, očistilo. Sve sam ja to čuo, a nikad nisam hteo o tome da pričam, da zloupotrebim, poštujući njegovu porodicu i njega kao predsednika. A on, izvinete, piša po moje porodici, po meni, kada tražim pravdu za krađe, za lopovluke, kada tražim pravdu od njegovih službi koje je formirao da pljačkaju narod, a ne pljačkaju njegove saučesnike, oni nikad nisu blokirani i njima nikad nije urađeno izvršenje. Još Miloš Obrenović je zaštitio porodice. 1836. godine rekao je dokle može to da ide, a šta mora da ostane da zaštiti porodicu, da živi i da može da funkcioniše. Vučić je sve to pogazio i krenuo u jedan obračun s političkim protivnicima do kraja. To je znak da se uplašio. Ja znam da on zna da ja imam sve papire, da Zorana mora da ode u zatvor zbog krađa koje je uradila, da je on saučesnik tih krađa, jer ja sam mu pisao pisma i ono što sam predao tužilaštvu, predao sam i njemu kao predsjedniku države, sve papire i dokumenti. Šta je preduzeo? Ništa. Pričaju priču koja nema pokriće. Pričaju da su špijuni ubačeni
da prate. Ne, to su njegovi savjetnici. Oni su ubačeni u poziciju da razaraju, razbijaju, da mu produžili vek. Ako su ubačeni, što ih je proterao, oterao, uhapsio, sudio i tako dalje. Ne sme ništa da preduzme. Priča na televiziji samo čapljizga, valjezga, ono što sam ja lepo rekao. Kako ga nije sramota da se više obraća naciji, on se ne boji. Može s nožem, čuvat će me žene, čuvat će me ovaj. Kad tebe muko da čuva, nesreća jedna, iza ne možeš sam da ideš, saplićeš se kad ideš sam, poravno. Ti se nikog ne bojiš. Lažeš da kobre nisu napale onog mladića i predsednika. U civilu su bile kobre, imamo imena i prezimena. I komandant kobri je bio tu. Imaju slike. Lažove jedan. Sram te bilo. Daš li građani da te krće, tebe normalno da brani. Sebičari, oni tvoji i dalekih krajeva Srbije koje dovodiš, ne bi mogli da stignu da te brane. A nećete ni oni braniti. Dok ih plaćaš, oni će biti uz tebe. Ali bez sendviča i bez 2000 neće ti to. I autobus. Prema tome, mnogo si se ti zaigrao i izgubio u ovoj priči. I krenuo na ljude najdrskije, najbezobraznije. Krenuo na Srbiju da je pljačkaš, da otimaš sve što može se otme, a strancima da daješ sve što im zatreba. Da sa Dinkićem završiš uništavanje banaka i završio si. Da ne stvoriš Srpsku nacionalnu banku koja će stojati državni depoziti, koja će brinuti o razvoju. Nikad te nisam čuo da si rekao kreditirat ćemo seljaka, da nema više uvoza mesa, da povećamo stočni fond, da nema uvoza mleka, da nema uvoza voća i povrća. Stranke na vlasti su organizovale iz Poljske uvoz jabuke, maline i svega ostalog gde su se lepile etikete po hladnjačama za 2000 evra po kamionu. I to je 100% tačno. I ispunjene kvote izvoza u Rusiju. I to je poremetilo odnose sa Rusijom. A srpska roba nije izvežena i cena joj je znatno opala i uništena. Prema tome, šta je bilo sa proizvodnjom traktora? Šta je bilo da se proizvode u Srbiji vagoni? Pričaš o železnici neki dan. Nijedna ti pruga ne radi. Nema železničku stanicu u Beogradu. Otvorio si falš železničku stanicu za koju niko ne zna ni gde je Prokop i će šta završiti. Kako te bre nije sramota više? Da lažeš i mažeš. Pričaš da ćeš graditi, da ćeš raditi, da ćeš 17 milijardi uložiti u kanalizaciju gradova. Od kad predsjednik države se bavi komunalnom infrastrukturom? Preuzeo si vlasti od lokalnih tvojih nesposobnih uprava koje ne znaju da rade ništa. Pa ćeš ti da ideš da im praviš kanalizaciju, pa ćeš ti da im dovediš vode, pa ćeš ti da im gradiš neke školice. Pa za koga? Odoše deca, nema dece. Pobeže svako ko je mlad, ko ima snage u sebi da ode. Ostadoše dede i babe. Moj Vučiću, nesrećo jedna.